da se čeka za pregled. Dečko, ti si zaspao, jel čekaš za pregled? Ma, rezultati čekaš. Rezultati čekaš. A ima li gužva za pregled za COVID? Pa mislim da nema. Mislim da nema. A ti, dečko? Ja sam s njim. Sve ne. Dobar dan. Dobar dan. Jesu vas poslali za pregled ovde ili? Da, bila sam na pregledu. Ništa za COVID, nego ovako? Molim? Jel osjećate neke tegobe? Ne, hvala Bogu. Ne, hvala Bogu, odlično. Kontrola. A samo kontrola? Da. Jel ima gužve? Gde, na prijemnom? Jel se pojavljaju ovi za COVID? Verujte mi da ne znam. Ne znate. A vi postavite? Ja sam novinar koji se interesuju za ljude koji čekaju. Ja sam zdravstveni radnik u penziji, sumnja se da sam ga preležala. Pre par meseci. Pa, ima li ljudi za pregled za COVID? Neke povrede su dolazile, koliko sam upoznat. Molim, da, doktore? Izvinjavam se. Doktore, dobar dan. Dobar dan. Promilin. Ima li posla, doktor? A što se tiče infektologa? E, pa ne znam. Doktore? Imam uput. Ovo bi ovde trebalo da bude COVID odeljenje. To bi trebalo da se ne ulazi bez poziva. Evo, to je to. Ovde nema nikoga. Evo ovakve situacije ovde.